Krik označit će tačno vreme. Tačno je pola sata. Dragi slušalci, našu emisiju počećemo najfriškijim New Wave vestima. Uskoro objavljujemo proglas tajnog društva Tche Kočos Kampanjos, koji će direktno prenositi i japanska televizija, sa kojom inače tesno sarađujemo. Pokušat ćemo da uspostavimo telefonsku vezu sa našim kolegama. Alo, televizija Japan, ovde Kočina interplanetarna radio džungla, da li se vidimo? Dragi slušalci, kao što vidite, upravo smo postavili direktnu telegrafsku vezu sa televizijom u Japanu. Alo, kolega, Japanac, da li se vidimo? Evo, čujemo se. Dakle, možemo čuti proglas tajnog društva Tche Kočos Kampanjos. Dolazi vreme teških kriza. Dolaze pismeni kontrolni zadaci. Uhvatit ćemo se neustrašivo u koštac i s ovim nevoljama. Budimo dosledni u sprovođenju naše stare strategije. Braće i sestre, zbijajte redove! Vest iz kulture. Previše meseci mladi, talentovani i perspektivni orguljaš Sintesajzer Mir je osnovao školski vokalno-instrumentalni sastav novokomponovane klasične muzike Sestre Sisters. Našu bližu i dalju školsku javnost sve više uzbuđuje njihov poslednji hit Labud. Kompozicija je poetski nadahnuta i potpuno je odgovara ovaj lirski naziv. Čujmo je. Labud se kupa. Već je vremeno čita naš dežni meteorolog. Vreme se malo sutra, možda i pre. Srednji zumer, neblasnjavica, spovremeno podovičaranje koje izuzetno pogoduje parnim kastinetima i sveti sirinčom okronezi. Tačno vreme. Pola sata manje frktelj. Dragi gledalci, naš dežurni poeta nadrealističkog usmerenja, veliki Marijan, danas će se predstaviti sa par pesama. Thank you.
i gaz. To su srca dva, sjedinio ih naftagaz. Da. Sve što je mlečno, ne sije večno. Draga, zašto me napusti? Zašto me napusti mladog i zelenog? Draga, ljubavi najveća, zašto me napusti draga? Kad palme njišu grane. Žava bez oka, ona se oba bolje vidi. Sunce sija ko tepsija, draga ja te volem, idem šorom i pucam pištoljom. Opa! Opa! Lepo sveće miriši, opet nema veze, ali ni mi je ni važno. Udri, udri, opa! Naš izgubljeni reporter je ovih dana zalutao na časopisu hrvatskog jezika u jednom razredu i zabeležio neke odgovore naših drugova i drugarica. Ajde ti, posljednje klupe, reci mi naziv bar jednog dela Laze Lazarević. Mislim, sa malim je valjda znam sam što niz blesu. Sve to narod pomlači. Ali je to. Hajde, ko će da nam objasni Hektorov susret sa ženom? Evo ja. O, čekaj. On ušao u dvorište, a nimu žena bila u dvorište. Ne, žena bila u kulu. I ne znam. Ne znam. Al ti je to. A sada, dragi slušalci, najzad je došao veliki trenutak koji će ući u istoriju muzike. Najavljuje, bože što sam uzbuđena, najavljuje najveći hit Radio Tundra, veliki hit! 6, 5, 4, we've gone for main engine start, we have... There is the plane coming out. A gigantic fume of smoke is coming out. Burkhardt Dog. Pozdravljam ansambl Petra Tomaševića Beograđanina, Šema, pevajte s nama. Dolazim za pet minuta, nemoj da beži, ne budi dete, mre tamo ću skočiti preko puta. Na kuće mi vidite, uvijek na rede, pet minuta, evo ti novine, nešto pronaći. Ploče su tamo negde levo u sobi. Na kući dole, tamo se nađi. Ne boj se, ne čuti ništa, bre treba mi. Bre rame za plakanje, bre treba mi. Boli se od duše, treba mi molila. Iza kruge. Ne boj se, ne čuti ništa, treba mi. Rame za plakanje, treba mi. I ljubav, a ti baš pasuješ. Treba mi, treba mi,
mrsnolište od buke, treba i ti sad tu je.